Ćao društvo. Sin me svaki dan juri za ovaj Roblox, pa sam rešio da vidimo o čemu se radi. Sad da ću snimam neke lomljenje kostiju. Da vidimo o čemu se tu radi. Jo, vidi kako izgledaju. Ajmo da vidimo šta tu treba da radim. Neka rupa. Pretpostavljam da trebam da skočim i da što više da se izlupam. Da vidimo. Pali smo. Hop. I malo smo se kupali. Da vidimo. Znači cilj je što više se polupati. Da izlomimo kosti. Polomimo neki kuk, rame, glavu, nogice. Ajmo da vidimo. Pali smo. Jao, vidi palmica. Da li ima neka banana možda tu? Šta je ovo, ništa se nisam polomio. Trebao bi da sam preživao koliko sam se malo izlupao. A šta ima u ovoj rupi? Da vidimo. Sigurna smrt, ništa drugo. Opa, nogica pocrvenila. Ajmo da vidimo dalje. Šta je, sam ja jedini ovdje? Ajmo da vidimo. Šta je to? Opa. Što se desilo? Ne znam. Polupao sam noge. Treba mi lekar. Ja, vidi ga. Vidi ga što je šaren. Gdje mu je telo? Samo glava i nogice. Skok. Pretpostavljam da je to bilo dobro. Vidi, ima bananice. Svaki dan igra taj Roblox. Kaže, idem da lomim kosti. Kakve kosti crne ideš da lomiš? Evo, on tu dođe i kaže, on skače. Ajde da vidimo. Skočio nisam dobro. Opa, skočili smo. I došli smo po bananu. Za malo. Šta imamo tu neke levele? Jao, vidi ga, ovaj 28. level, a mi smo tek 4. To je polomio hiljade i hiljade kostiju, sigurno. Za malo u drvo. S obzirom kako smo nismo mnogo polomili, ja bih rekao da bi ostali živi. Ajmo malo sa preprekama preko ograde. Ja sam Superman! Dobro. Lilyward. Ajde, skačemo. Čekaj me, druže. Padam. Kad se zabeli, pretpostavljam da je dobro da smo polomili nešto. 100 kosti smo polomili. Nije loše. Dobro smo udarili. Ajmo dalje da vidimo. Pazi drva. Evo ga drug šareni.
Gdje su drugari? Nema ih. Samo ja skačemo odatle. Ja letim, idemo. Ćao. Pozdrav. Hajmo da vidimo. Skok. Superman! Ja letim, ja padam. Malo je falilo da poletimo. Karlica otišla desno. Butna kost otišla. Sve u svemu sve je otišlo. Potrebna nam je hitna pomoć. Pazi kamen, pazi kamen, pazi. Treba da... Što je bolje. Ćao. Šta je bilo? Opa, levo. Samili nogu. Ja bih rekao da smo dosta puta ostali živi. Malo smo se polupali. Ali u stvarnosti da tako skočimo, teško. Ovdje kičma. Malo ovdje odrali smo kožu. Ovaj kamen zamalo da nas zaustavi. Ništa. Skačem još ovaj jedan put i završavamo. Vidjeli smo o čemu se radi. Nije loše. Znači, cilj je bio da se što više izlomimo. Suprotno od stvarnog života. I to bi bilo to drugo.